Gospodine Dimitrijeviću, mladi, ono što želim u uvodu da kažem, to je da mi je drago da ste vi ili da si ti najmlađi predsednik u istoriji kluba i drugo, najmlađi predsednik u istoriji kluba koji je doživeo da klub, njegov klub igra prvu ligu. Čestitke za jedno i za drugo. Hvala vam puno. I meni je posebno drago što ćemo ove sezone, prvo mi je posebno drago što posle 5 meseci pauze se najzad okupljamo ovde u hali sa ovim momcima, vidite praktično da je to, da su to momci koji su i ostvarili taj istorijski ulazak u prvu ligu. Posebno mi je to drago, naravno njihova je pre svega najveća zasluga za sve to što smo ostvarili, to treće mesto koje nas na kraju uvelo u KLS ligu. Ja pre svega želim da poželim svima njima uspešnu sezonu, da ih zaobiđu povrede i da igraju što bolje. Naravno, svi danas ćemo da damo sve od sebe da ova sezona bude uspešna. Znamo da je prva sezona u novoj ligi najteža. Daćemo sve od sebe da, evo već mogu da kažem, i cilj sezona je da izborimo opstanak i da onda sledeće, posle druge sezone, budemo već i zreli za tu jednu godinu i znamo kako da postavimo sve bolje i bolje. Sad, kako rastu stepeni, kako rastu rangovi takmičenja, tako rastu i obaveze. Ima dosta obaveza, treba obezbediti budžet, treba obezbediti novu, da tako kažem, ili pojačanu roster listu, treba štititi igrače da ostanu zdravi i spremni da igraju. Jeste, mnoga je stvari koje moraju da se podignu za jednu lestvicu više. Naravno, sam nivo takmičenja iziskuje veći budžet, moramo da se potrudimo i da obezbedimo, naravno, pre svega, zahvaljujući gradskom budžetu mi funkcionišemo, da obezbedimo i te neka sredstva koje su mimo toga, koje bi nam olakšala malo funkcionisanje. Igrački kadar ipak moramo da ojačamo u odnosu na prošlu godinu. Liga je nimalo naivna, sad vidimo kako se pojačavaju druge ekipe. Mi ne mogu da kažem da kasnimo sa pojačanjima, ali otprilike gledamo šta nama konkretno treba. Mi smo sa Markom nekako razgovarali da ta okosnica koja je bila prošle godine može da iznese dobar deo tereta ove lige, ali svakako će nam trebati jedno tri proverene igrača koje su već imaju iskustvo u KLS ligi, da doprinesu sa njihovim iskustvom, njihovim kvalitetom ovim momcima i da zajedno napravimo jednu dobru takmičarsku ekipu. To da ostavimo stručnom štabu da bira, a vi ćete donositi odluke, tako da potom potom kad dođe vreme. Naravno, znate sami, mi ovdje funkcionišemo svi kao porodica, vrlo se lako dogovaramo, nema linija odvajanja. Tako, nema linija odvajanja, svi smo zajedno, stalno smo na vezi, da li porukama, da li se čujemo, da li sedemo po kafićima, pričamo o tome, tako da otprilike su nam mišljenja, ako ne slože odmah, vrlo brzo nađemo zajednički jezik. Igrate najviši rang u Srbiji, to je ta najjača liga. Šta se menja statusno? Gde su veće obaveze, gde manje obaveze, da li Savez sad nešto plaća, ne plaća, šta imate druge obaveze? Pa liga je praktično profesionalna. Samim tim su i ugovori sa igračima profesionalni, to iziskuje i veća sredstva, veća davanja što se tiče poreza, tako je. Što se tiče prevoza, opet će nam i tu biti više kilometara, da kažem, preći ćemo nego što smo rani sezona, jer je liga proširana na 16 klubova, 30 kola, puno se igra, 15 gostovanja. Sudije, takse su veće, u principu sve se podiže za lestvicu više u odnosu na prošlu sezonu i Beligu. Sad, naravno, vi ste dobili, objavljeno je koliko ste dobili do kraja godine, ali će vama, prema računicama, možda biti potrebno još toliko? Pa bit će, svakako. Ja znam da lokalna samouprava ima razumevanja za sve to, gradonačelnik je bio uključen u svu priču oko ulaska u KLS. Razgovarali smo, siguran sam da ćemo dobiti i tu neophodnu podršku i da ćemo svi zajedno izgurati ovu priču koja je pre svega dobra za Pirot, za promociju našeg grada, a generalno i za klub. Vi imate još jednu obavezu, s obzirom na pandemiju, na epidemiju, na COVID, imate obavezu prvo da sačuvate igrače, imate obavezu da obezbedite sve uslove da oni nesmetano treniraju, pretpostavljam da će morati i da se prekontrolišu. I drugo, treće što je jako bitno, o tome ću s Markom, da neće biti one pirotske publike, što je jako bitno. Mi smo već i pričali o tome da mi možda još par klubova u ligi ćemo drastično biti oštećeni time što nećemo imati publiku, jer znamo da bi ove godine publika bila sigurno 6 igrača. Naš, s obzirom na rang takmičenja, na nešto novo što se desi u gradu,
mi bismo sigurno sam imali ogromnu podršku, ali šta je tu je, kako je za nas, tako je i za svakoga. Htio sam da kažem da od Saveza i od Ministarstva sporta redovno dobijamo uputstvo kako treba se ponašamo vezano za epidemiju. Mi ćemo naravno sve da ispoštujemo, sve ono što je nama naloženo. Tako da pre svega, znači najbitnije je da sačuvamo zdravlje i bezbednost svih učesnika i da onda u skladu sa tim se spremimo dobro za sezonu. Čekaju vas kolege. Hvala vam puno.